Evo vidjet ćemo. Da. Borba večeri, pokušavaju jedan drugog odmah da izdominiraju po znacima navoda i tom gestikulacijom, a ostalo nam je da vidimo da li će to uspjeti i u sportskom duelu. Početak prve runde. Pokušaj Frotkinka, Dede Pantić u glavu. Brzi je Petje, kontrira Pantić. Još jedan front kick u glavu Čedetedi i Pantića. Odlična razmena low kickova. Sada se našao na podu. Okliznuo se samo Petje. Vrlo su smireni prvorudno. To je ono iskustvo i respekt iskusnih boraca. I sada levi direkt u glavu. Pokušaj letećeg front kika. Kontrira te napad. Sada desni direkt samo Petja. Taj box clinch sudija će ovo da breakuje, to jest da razdvoji. Borba se na... kakav front kick. Evo koliko je snažno tvrdi je, tvrdi je Petje. Vrlo čvrst i vrlo snažan samo Petje. Blago defanzivi Čedo Pantić. Pogađa sada levim direktom Čedo Pantić. Pogađa Pantić ponovo. Ovo nije dozvoljeno okretanje i hvatanje protivnika. Od strane samo Petja. Sada odlično levi direkt. I kakva kontra. Sudija će ponovo da razdvoji ovo. Pogađa sada samo Petje, sklanja ruku, kakav levi direkt. Ta leva ruka Čedetedi Pantića je zaista brzi voz. Još jedan levi kroše. Još jedan levi direkt. Ne sme da mu hvata nogu borac iz Slovenije, na što i sudija ukazuje. Ovo može dovesti do minus poena za borca iz Slovenije. Prima ponovo još jedan levi direkt. A ovaj put je izgleda Čedo Pantić uhvatio nogu. Još jedan levi direkt. I kakav high kick. Zamalo da pronađe desetku u meti. Kakav kroše. Kakav kroše. Ovo se čulo do ovde. Da kažemo i na praznim tribinama. Odjeknula je hala. Neverovatna borba. Kako je snažna. Samo Petje. Tako sada pogađa samo Petje. Čedo Pantić. Pokuše kolena samo Petja. Kontra borca iz Slovenije. Dobro se za sad brani borac iz Republike Srpske. Levi direkt Čedo Pantić ne postiže svoj pun efekat. Previše su ovo brzi udarci da bih mogao da ih odmah iskomentarišem. Da, strahovito brzi jedan i drugi. Da, nevjerovatni su momci. Da, Saša Nađ inače je sudija u ringu i... Sada desni direkt pogađa Čedo Pantić. Desni direkt, ali posle, a da, ali posle sudijskog stopa. Ovo ne možemo uvažiti. Saša Nađ je bio nekadašnji kickbokser i šampion i evo sada on praktično vodi i jako dobro vodi ovu borbu. Kako će se odvijeti, evo kako dobijaju... Jedan i drugi opomene za ono što su činili u prvoj rundi, druga runda je predana. Tačno, za ono hvatanje nogu. Tako je, jedan i drugi. Ali to je samo dokaz koliko su opasni rivali. Brz high kick Pantića. Kakav direkt Pantić, ali kontrira to. Samo Petje, druga runda od predviđene tri. Kakvu levu ruku ima Čedo Pantić, blokira sad ovaj high kick, samo Petje izbjegava, low kick, pogađa, ponovno, pa leti na konopce, borac iz Slovenije. Da, nekako se on koncentriše na udarce nogom, ali Čedo Pantić radi i nogom i rukom. Čedo Pantić uspeva da izbjegne middle kick, primio je do duše front kick, kakav desni direkt Pantića, pogađa, ali se sapliće. Ovo je bilo klizanje, ovo je bilo klizanje. Tačno, ali se sapliće. Borac iz Slovenije. Biće se u redu, nastavit će se borba bez problema. Kako da ne, da. Vrhunska borba, zaista. Taj levi kroše, čudesan Čede Pantića. Čedo želi da se opravda publici zbog poraza protiv Ramazana. I to je jedna od borbi koju uskoro možemo očekivati. Uskoro. U narednom periodu na
nekom od sljedećih medana, najverovatnije čak i na sljedećem. I kakav levi kroše, pa kako ostaje na nogama samo Petje, to će ostati misterije do kraja borbe. Izuzetno čvrst samo Petje, to mu moramo odati. Neverovatno snažan, jedino ga snage održava da ne padne posle ovakvih udaraca Čede Pantića. Pokušaj leteće kolena borca iz Slovenije, to završava na kukovima, pogađa ovo front kick i low kick, čekira Čedo Pantić, čekira i high kick. Sada, uf, kakav kroše, izbjegava kontre nakon udaraca koji ispogađa Čedo Pantić, vrlo vešto. Pogađa još jednom, preširok, udarac iz okreta Čeda Pantića. Ovo bi morali da vidimo poslednju uspornu snimku, ja se nadam će nam režija priuštiti to. Ali izvanredna borba. Još jedan kroše, pogađa ovog puta i Slovenac iz kontre, pogađa desnom rukom Slovenac. Mora da bude opresan sada Čedo Pantić, dobio žestok udarac. Borac iz Republike Srpske, ovaj put malo sporiji. Sudija opominje borca. U plavim rukamicama, samo Petija pogađa, ponovo kroše, prebrza je leva ruka Čeda Pantića, prebrza. Desni low kick, levi kroše, pokušaj kolena, završava na grudima, pogađa još jedan direkt, ponovo levi direkt, sada prima Čedo Pantić, vrlo, vrlo oštra razmena i pogađa sada Slovenac, ali kontrira odmah borac iz Republike Srpske. Kakva borba, neverovatno. Deluju mi kao da su se malo umorili u drugoj polovini ove runde, ali pored ovakve razmene nije ni čudo. Pogađa apelka Čedo Pantić i kraj druge runde. Ali pravo čudo kako su se ovo izdržali njih dvojica i šta su se pokazali. Potpuno neverovatna borba i čestitke Čedi Pantiću na ovome. Hteli svi bi živi, živi bili šampioni. Jeste, ali evo, posle ove dve runde čini se da je Čedo Pantić došao pogađa do prednosti. Sada ovaj put pogađa Pantić desni direktom, požurio je Slovenac da otvori u rundu, izbjegava Slovenac ovo, kontrkapa razmena udaraca i sa jedne i sa druge strane bilo je udaraca koji su pronašli svoju metu, ovaj put u međunožje koleno završava borca iz Slovenije. Da, sad samo Čedo Pantić da ostane praktično na nogama i da privede borbu kraju. Da. Ali to neće biti ni malo lako, ima još puno vremena, to je 2 minuta, još skoro do kraja, a Petje je vrlo čvrst. Petje je tvrd. Ne sme da, tačno, ne sme da prima ovo Petje. Uf, dobar udarac, samo Petja. Udarac u stomak, koleno, samo Petja. Mora ovako da se približi rivalu Čedo Pantić, dođe malo do vazduha. Pogađa sada Pantić levom rukom. Da, mora da radi rukama. Promaši ovaj, ali zato kontrira Slovenac. Malo usporeniji Čedo Pantić. Prebrzi Slovenac. Ovo je bio, nećemo da osuđujemo, možda je i slučajan potez, udarac na podu. A mislim da je bilo više odgurivanje na kraju posle tog udaraca. Da, primio je sada ovaj direkt. Žestoka borba, žestoka borba. Ponovo se nalazi na podu zbog guranja borac iz Republike Srpske. Delo je svežije borac iz Slovenije. Pogađa Petje, ne sme da spušta ruke Pantić. Ponovo pogađa i Pantić levim krošeom. Ponovo pogađa Pantić levim krošeom. Ponovo levim direktom pogađa. Kakvi su ovo direkti ako na podu teraju protivnika? Ne možemo ni da zamislimo. Maši za sad, pogađa Slovenac, seriju je povezao, čak i ovo kolono je završilo, čini mi se, na špicu brade, ali nije bilo dovoljno snažno da pobori šampiona iz Republike Srpske, Turbo Dizela, Injection. Pogađa Pantić, sada vratila se glava nazad borcu Slovenije, ali pogađa i borac iz Slovenije. Sada koleno, još jedno ovaj put završava u stomak. Da, hoće imati snage. Iskreno vidno je umoran Pantić. Jeste. Ne sme da dopusti sada da treću rundu dovede pod znak pitanja, pogađa Slovenac. Ali čini mi se da nekako već par puta koleno Slovenca pronalazi međunožje Pantića. Slučajnost ili ne, to će sudije da procene. Da, mora Pantić da bude oprezan. Mora Pantić, da, vrši presiju sada borac iz Slovenije. Pogađa Slovenac, pogađa ponovo, problemi. Za Pantića, problemi za Pantića, mora da izdrži još malo. Tačno. Još malo ima do kraja ovog meča. Pantić je dobio dve runde, ali ovo je izgubio sigurno. Ja bih rekao da gubi ovu rundu Pantić. Ali mora da izdrži, da ostane na nogama, da bi možda dobio meč. Vešto izbjegava od udarce, daje sve od sebe da pogodi, pogađa. Samo Petje, pogađa ponovo, pogađa ponovo, pogađa.
linčuje borac iz Republike Srpske, dobra je skivaža. Kraj meča, kraj, kraj meča. Borbe. Treću rundu je Čedo Pantić, po mom mišljenju, zbog umora posustao. Ali nevjerovatno koliko je. Prve dve je bio bolji. Je blaga prednost, vrlo nezahvalna odluka za sudije. Evo ja ne znam šta da kažem. Da, vidjet ćemo da li je ostavit ćemo ono nas sudijama. Tako je da odvode. Da li je dovoljno radio Čedo Pantić posle dve runde i ove treće koju ipak nije mogao da dobije? Da li je bilo dovoljno da zabeleži pobedu? Vidjet ćemo. A znaš kako, dosta je štete naneo Slovenac pred kraj ove treće. Bilo je vidljivo, ali tako je. Opet u prve dve runde blaga prednost. Blaga, po mom mišljenju, Čede Pantića. Sada ćemo da vidimo ko je zabeležio pobedu pre svega. Tačno. Ovo je bila i završna borba ove večeri. Super dve završne borbe. Megdana, fenomenal. I Bojan Bocar Butina će biti onaj koji, deli koji dodeljuje nagade, medalje i pehare za borbu večeri. Onaj kome će pripasti ta prilika da podeli ring sa ova dva šampiona. Podeljam odlukom sudija. Crveni ugao, ipak dobija Čedo Pantić. Samo peti je apsolutno razočaran, ali mislim da su sudije. Da, apsolutno razočaran. Ovo baš i nije sportski. Pitanje je da je ovo potrebno još dve runde kako bi odluka bila ili da je Čedo bio...